Ćao svima, ja sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam stvari koje radi moja mama. Jedva sam čekala da snimim ovaj video i samo na početku želim da kažem da je sve preuveličano, mi našu mamu mnogo volimo, ali ja to želela sam malo da je ocrnim u ovom videu. U ovom videu učestvuje i Ana, tako da svi obavezno idite u opis i prijavite se na njen kanal. Ona snima kavere i prelep peva. Želim još da kažem da sam se našla sa pobednicom giveaway-a. Ona se zove Dijana i upoznala sam nju i njenu drugaricu i ovdje imate slike. Preslatke ste, mnogo vas volim i čestitam ti Dijana još jednom što si osvojila giveaway. Današnji pozdravi idu za... Hvala vam puno što pratite moj kanal, mnogo vas volim. I ako i vi želite pozdrav u sljedećem videu, napišite to u komentarima, a mi sad možemo da počnemo s ovim videom. Kada Ana i ja ne sredimo našu sobu i naša mama to vidi, ona uđe, ona se toliko iznervira, onda ona krene da nam priča kako druga deca sređuju njihove sobe, krene da nas poredi sa drugom decom, onda je zanimaju od jedan put sva druga deca na planeti Zemlji i to izgleda ovako. Šta je ovo? Kakav je ovo haos u sobi? Došla sam kući mrtva, umorna, radila sam ceo dan. Vi niste sposobne dva kreveta da namestite. Šta je ovo? Znači, mama, stvarno, ceo dan editujem ovaj Marijin video, nisam namestila jednom krevet i to je problem. Namestit ću ga, samo da završim, znači samo da završim, cijelo jutro editujem, oči su mi ispale. Znači, edituju te videe po ceo dan, da vidiš Maša i Daša, oni peru podove i pomažu svojima u kući i usisavaju i nameštaju krevet i kuvaju i uče i idu u muzičku školu i sve to rade isto kao i vi i opet sve stignu, a vi ne možete dva kreveta namestiti, da samo da znaš. Stvarno ne znam šta je toliko smeta. I onako je ovo moj krevet, gore je Marijin krevet, namestit ćemo ga kada mi hoćemo, ako tebi smeta, idi u svoju sobu gdje je krevet namešten. Ha, više ide ovaj video da završim, muka mi je. Potpuno suprotno ovoj prvoj sceni, kada dobijemo lošu ocenu i kada pokušamo da se izvučemo na drugu decu koja su također dobila lošu ocenu, onda je zanimamo samo mi, a ne druga deca. Ali samo da naglasim, naša mama se inače ne ljuti kada dobijemo lošu ocenu. Otvoreno je. E, čao mama. Ćao. Šta radiš to? Evo učim nemački. A, dobro. Pa ja sam ti donala ovdje da ti pokažem, dobila sam dva. Pa dobro, ni prva ni posljednja, samo ove popravi. Da, popravi. Ništa strašno. A nije, ej, ali znaš, Milena i ovi ostali s kojoj većine dobila kečeve, tako da ovo je... Dobro, Ana, znači ne ljutim se što si dobila dva, nemoj da mi se pravdaš, ne zanimaju mi druga deca, ti me zanimaš. Ne ljutim se što si dobila dva, okej, nemoj da mi se pravdaš. Kako ti se druga deca kada treba soba da se sredi? Pusti me na miru, učim! Samo me ometate dok učim! Sljedeća stvar koju moju mamu užasno nervira jeste kada je zovemo Mirjana, a ne mama. I onda to izgleda ovako. O, pa šta ja to vidim, ko to čita knjigu? Mirjana, za tvoju informaciju ja knjige inače čitam, a drugo to što ti uđeš u sobu svaki put kad ja koristim telefon, to nije moj problem. Mirjana? Šta sam ja tebi, izvini, neka drugarica iz bloka? Poznanica neka, šta sam ti ja? Ili sam ti ja majka? Evo, izvini. Zoveš me Mirjana, usta me zoveš mama. Pa šta sam ti ja, ja ti nisam majka, pa me zoveš Mirjana. Dobro, e, zove mi sljedeći put Mirjana, viš kako ću se joj da zovem. Ja stvarno ne zovem. A daj bre mama, gdje si otišla sad, vrati se. Za sljedeću scenu molim vas da mi napišete u komentarima da li to rade i vaše mame, ali u našoj kući je bukvalno telefon kriv za sve. Bilo da vas boli stomak, noga, glava, telefon je kriv. Normalno te boli glava kad si blejala u onaj telefon do 2 ujutru, cijel dan si na njemu. Logično ti boli glava. Znaš da su naučiti, znači naučno je dokazano da to loše utiče na oči, da bi boli glava od telefona. Stvarno ne znam šta ti toliko više imaš od tih telefona. Tebi je bukvalno telefon za sve kriv.
Za sve ti je telefon kriv. Od telefona se boli glava. Stvar koja se jako često dešava u našoj kući jeste da naša mama prebacuje nekako stat sebi uvek unapred. Naprimjer, ako je 10 ili 11, ona će reći da je pola 12 ili još gore pola 1 i to se jako često dešava. Ne znam, je li to radi i vaša mama? Napišite u komentarima. Šta radiš budeno u pola 1 uveče? Pa ideš u školu ujutru. Ana, znači ljudima tvojih godina treba san. Visiš na tom telefonu po cijel dan, pa moraš i uveče da visiš na njemu. Pa stvarno ne znam šta da kažem. Ostavi ga više, molim te, idi lezi spavaj. Baš ti imunitet, razbolit ćeš se. Mama, 11 sati je, šta ti je? Koliko? 11? Dobro, sad će pola 1, isto je i dalje kasno, idi spavaj. Kad god nama počne letnji raspust, naša mama krene sa pričom kako ona u našim godinama za letnji raspust čitala po 20 knjiga, kako mi mnogo malo čitamo, kako smo stalno na telefonu. I okej, ja se slažem da je čitanje dobro i da bismo eventualno mogle više da čitamo, ali mi nemamo vremena zato što mi snimamo, editujemo i viđamo se s prijateljima, izlazimo napolje na raspustu. A i preko godine pročitamo mnogo lektira, ali ne znam zašto našoj mami se lektire bukvalno ne računaju u knjige. E, da vidim malo šta ima na TV-u. A šta ti radiš? Evo ništa, nešto gledam na Instagramu. Samo da znaš, ja kad sam bila tvojih godina, ja za jedan letnji raspust odem u biblioteku i za jedan letnji raspust ja pročitam 20 knjiga. Tako je, a koliko sam ti pročitala? Joj, dobro, mama, možda sad nisam pročitala knjigu, ali stvarno, ti i sama znaš koliko ja preko godina pročitam lektire. Lektire se ne računaju, to si natjerana da čitaš. Kako se ne računaju? Ne, ne računaju se lektire, to si natjerana da čitaš, ti uopšte ne čitaš zato što voliš. A šta ako se meni ta lektira recimo dopala? Šta ako se meni to sviđa? Ćao, lektira se ne računaju. To bi bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se sviđa obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal i komentarišite. Mama, mnogo te volimo. Također da, prijavite se i na Anin kanal i na moj, tako što ćete da kliknete na ova dva kružića ovde. I ukoliko želite pozdrav u sljedećem videu, napišite to u komentarima. Mnogo vas volim i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!